U susret utakmici koja je praznik za sve fudbalske sladokusce, razgovarali smo sa legendom fudbalskog kluba Javor, ali i fudbalskog kluba Crvena zvezda Petrom Krivokućem, Ivanjičaninom koji je izgradio karijeru u ova dva kluba. Krivokuće ističe da apsolutno ne ima dilemu oko pitanja pobednika, voleo bi da to bude Javor, osim toga, isto tako je i mišljenje da bi voleo da gleda kvalitetnu fudbalsku predstavu. Pa iskreno da kažem, ja tačno da sam igrao i za jedan i za drugi klub, ali zahvaljujući igranju u Javoru, ja sam imao jednu sjajnu karijeru gde su faktički bila škola i jedno stvaranje iskustva u toj mladosti kada sam obožavao fudbal i sanjao noćima da idu mojom rekom, da sam ja kupio, budio se i plakao zbog lopti koje nisam mogao pokupim iz te reke i naravno da sam mnogo više vezan za Javor nego za Zvezdu. Iako sam imao sjajnu karijeru u toj Zvezdi i uspešnu, mogu da kažem. Krivokuća, svojevremeno član nekada i tima Sveta, bio je dugogodišnji direktor Zvezdine omladinske škole. Posle poslednjeg derbija, kao neko ko ima iskustva, on kaže da neki segmenti fudbalske igre nisu dobro urađeni u mlađim kategorijama. Zato treneri koji se prihvate rada sa mladima moraju da budu itekako obazrivi. Pa, ono što je najvažnije, mislim da je najveća slabost našeg fudbala, što ta stručnost nije dovoljno prisutna. Jer fudbal je, koliko god da neko negirao da fudbaleri su glupi, imaju pamet u nogama i da to nije vredno neke pažnje, mislim da dosta prave grešku. Jer čovek koji nema taj osjećaj i nema tu prirodnu inteligenciju vezanu za onaj posao koji se bavi, on i ne može da bude uspešan. Tako da smatram da ipak je vrlo značajno da ispred svega voliš taj sport, da se predaš njemu, kao što sam ja celog života bio vezan za tu loptu i imao sjajnu karijeru. I smatram da je to vrlo značajno u samom razvoju jednog igrača. Naravno, u ovom vremenu u kome živimo, mislim da je fudbal naš došao u jednu situaciju gde ipak nema više one žari, nema više one lepote kao što je nekada bila. Danas svako svakoga može da pobedi, za razliku vremena mog, kada smo čak i protiv velikih klubova kao što je Hajduk, Velež, Dinamo, molili nas da ne damo više od dva. Iako je bila konkurencija, neuporedivo je jača nego i fudbal mnogo, mnogo lepši nego što je danas. Mi nismo dali navijaču da ustane, da sedne na sedište, nego je sve vreme pozdravljao ono što je najznačajnije, vrlo jedno vredno pažnje, a to je da su navijači, bez obzira koga navijali, pozdravljali svaki potez jedne i druge ekipe. I to je naravno i nas i stimulisalo da igramo bolje i da se usredsredimo, da pokažemo šta znamo i umemo, da nadigramo protivnika, upravo zahvaljujući podršci te publike koja je vrlo značajna u fudbalu. Podsećamo vas da Javor Matis i Crvena zvezda igraju u nedelju. Takođe, obe ekipe ulaze u ovu utakmicu sa pobedama. Podsećamo da je Zvezda u večitom derbiju pobedila Partizan, dok je Javor Matis slavio u Gornjem Milanovcu nad Metalcem.